Razmi kako je magarac. Nemanja, šta ćeš? Hoćeš žiriš? Da li imaš WC ili šta ćeš? Da, dobro sad te i ja znam, kada sam ju govorim. U čim govnima? U prošim ljudskim kravljima? Pa govnima iz... Štale. Štale. Ko će da oriba WC sutra? Pa mogla bi te odmah. Debra, reku si ti mislim. Oćeš! Pa baciš oko ponekad. Hoćeš. Ono stavi više i da bi lakavno. Stoki, pogledaš da mi nabrali od euro krema. Lepo nam, kod naš. Ja krenula, odišla na minus, ništa. Ovo ti je baš lepo ovako. Ja, ja čekam prvi te krompir s belim lukom. Prvo slađu u panu slanu. Je li ima neko mešan hleb? Ima sara. Dođi sad. Dođi sad. Džido sa... Saha. Reci da. Je li imaš mešan hleb? Mešan hleb. Ne, ne. Šta je? Mešan hleb.